I džingalistne štampe, Petar Đurđev iz Centra za društvenu stabilnost, gost u današnjem prelistavanju najvažnijih dnevnih naslova. Gospodine Đurđev, dobro jutro. Dobro jutro, dobro vam došli. Dobro jutro i još jednom vam hvala za poziv za učešću u vašoj cenjenoj gledanoj emisiji. Hvala i vama na odazivu. Tako, I uvek mi je zadovoljstvo da razgovaram. Takođe. Da ne vikom uvek krećemo, Petri, vi ste navikli. Pa nekako. Rekli bi ljudi da sam lokal patriota, ali tako. Tako da onda. Evo naslova koji sam ja izdvojila. Bugarski narod uvek će imati Srbiju za prijatelja. Juče su se sastali predsednik Srbije Vučić i predsednik Bugarske Rade, otkrili spomenik Ćirilu i Metodiju i tu su poslate poruke uzajemnog prijateljstva da i jedan i drugi narod mogu da računaju jedni na druge. I ono što je interesantno, bez obzira, kako je rekao i sam predsednik Vučić, nije se govorilo samo o istoriji, naprotiv, nego o sadašnjosti i budućnosti. Spremili su mi lepo govor o Ćirilu i Metodiju, ali ovo nije čas istorije, već sadašnjosti i budućnosti. Važno je za nas da gledamo budućnost, da gradimo budućnost, primetio je predsednik Vučić. Pa gde je budućnost Srbije i Bugarske u tim bilateralnim odnosima? Slobodno možemo reći, posle toliko otrovnih žaoka koje su iz okruženja stizale ka Beogradu, konačno vidimo prave glasove razuma koji prevashodno treba da obezbede održivu budućnost naroda Balkana. Jer ono što jesmo napomenuli nekoliko puta u našim ovim finim razgovorima, da je Balkan suočen sa tom ogromnom opasnošću depopulacije koja nije vezana samo za Republiku Srbiju, da je mnogo izraženije upravo u onim zemljama koje su članice Evropske unije i da jednostavno samo kroz saradnju i, ajde kažem, međusobno pomaganje i pokretanje ovako velikih projekata koji su sad najavljeni kroz ovaj sastanak, mi možemo da obezbedimo ono što je ključno, a to jeste napredak i opstanak Balkana. Jer džaba nam sve priče iz prošlosti, brojni ratovi, sve ono negativno što možemo da izvučemo ako nas to vodi ka jednom zajedničkom propadanju. I evo vidimo da je konačno neko shvatio ovu pruženu ruku koja daje Beograd prema svima i zato me i raduje poseta bugarskog predsednika što su došli i shvatili da je upravo bugarska manjina koja jeste zaštićena u Srbiji, ima sva prava, postaje most koji treba da nadogradi ovu saradnju između ove dve bliske i bratske države. Uglavnom, kada pričamo o Bugarima, nekako se vraćamo upravo na one najnegativnije stereotipe. Da. Ali to bi vam bilo kao kada bismo u braku se samo fokusirali na ono što je ružno. Daleko od toga da su samo srpsko-bugarski odnosi bili upravo u tako jednom lošem fonu i jednom lošem odjeku. Ako pogledamo evropsku nauku 19. veka, sve do polovine 19. veka se smatralo su srpski-bugarski jezik u stvari jedan. Odnosno da su dijalekti jednog istog jezika. Međutim, vidimo da je vremenom kako je Bugarska odlazila upravo prema tom, ajde kažemo, jednom germanskom načinu organizovanja države, odnosno vezivanju za germanske dinasije koje su dolazile tamo, videli smo taj žalosni rascep koji se dogodio prvo pre svega u kulturnom, pa u verskom, pa u političkom. Međutim, sada je sve jasno, posle toliko vremena sve te ideološke oblande su pale. Pred nama jeste samo jedan put, a to je put saradnje i međusobnog pomaganja. I ako u takvom jednom duhu budemo nastavili, ja sam ubeđen da ćemo pronaći i bolje uslove i za napredak i bugarskog i srpskog naroda, a to će biti dobro za sve nas na Balkanu. Da, kada pričamo o odnosima dva naroda, ono što je godinama, zaista i decenijama već na visokom nivou, jeste odnos sa Rusima i Ruskom federacijama, tome u prilog ide i primopredaja vredne donacije Ruske federacije Srbije, Beli Orao, naše vojske najmoćnije na Balkanu, stiglo 30 modernizovanih tenkova i u sastavu vojske Srbije novi transporteri. To su više nego odlične stvari i još jedna potvrda dobro vođene spoljne politike koje vodi predsednik Republike Aleksandar Vučić i današnje rukovodstvo. Jer zahvaljujući upravo tome vidimo da kroz tu jednu multilateralnu saradnju mi i sa istokom i sa zapadom dobijamo ono što je najbolje. Ovog puta vidimo da su naši oklopnjaci dobro prošli, da je vojska dobila zaista moderne tenkove, te bele Orlove, T-72. U suštini oni stari naši gledalci sećaju se tih starih tenkova T-84 koji su bili pravljeni po licenciji ovog tenka, ali ovo je mnogo modernija varijanta. Ono što jeste bitno za nju, da kažem da ima veći broj konjskih snaga nego što ima T-84, mnogo veću razvojnu moć, mnogo bolje oklop i sa druge strane mnogo je bolje opremljen tim vizualnim sredstvima koje omogućava lakše ciljenje i gađanje i bolje osmatranje terena. I upravo sa popunom ove dve tenkovske brigade mi postajemo bez premca najjača vojna sila u ovom smislu, u ovom delu Evrope, a to prevashodno jeste bitno kako bi mogli da nastavimo da branimo suveren
suverenitet naše države i svoju nezavisnost. I upravo kroz ovakve, kao što smo rekli, projekte i unapređenje borbene moći naše vojske, mi jačamo tako našu državu i obezbeđujemo ono što jeste ključno, ne samo stabilnost Republike Srbije, već i čitavog Balkana, jer upravo za sve one koje misle da politikom sile ili nametanjem nekih principa mogu da razreše i poniže Srbiju, da to jednostavno nije moguće i da će Srbija nastaviti taj dosledan svoj put u borbi odbrane suvereniteta i naravno ravnopravne saradnje među svim narodima na Balkanu. Jeste. Da, kad govorimo o vojsci i uopšte o Srbiji kao vojnoj sili, kako ste rekli, da li eto, Srbija može da bude vojna sila ako ne dođe do ponovnog uvođenja obaveznog služenja vojnog roka? To je eto, i naslovi za današnji dnevnik, odluka o vojnom roku doneti do oktobra. Ministar odbrane Nebojša Stefanović je govorio o tome i on je eto, istakao da je reč o jednoj složenoj temi i da mnogi faktori utiču na to, da treba imati u vidu kakvi su kapaciteti za obuku, stanje kasarne, da bi se sprovodila ta obuka, koliko to košta i do toga kakve su potrebe vojske. I ono što je on istako jeste to šta je zemlja za ovih 10 godina izgubila, a kako kaže sam ministar Stefanović, izgubila je mnogo. Vi ste ovo jako lepo rekli. De facto, ljudi koji se bave ovim vojnim pitanjima, oni smatraju da je jako potrebno uvođenje vojnog roka kako bi se popunili redovi naše vojske i faktički kroz jednu obuku dobila nova vojska koja može da reaguje ne samo u vojnim situacijama, mi pričamo o onim teškim kriznim situacijama s kojima smo bili suočeni 2014. godine kad su bile poplave ili 2019. 20. ovo kad smo se suočili sa COVID-om. Jednostavno, vojska jeste potrebna i ona jeste element stabilnosti u društvu. Mnogi pričaju o toj vaspitnoj ulozi koja jeste najčešće potrebna. Se o tome govori, najčešće se o tome priča, ali ima različitih modela služenja vojske po čitavoj Evropi i svetu i ja mislim da naši vojni stratezi... Kom smo mi modelu eto, najbliži? Bi mogli da budemo najbliži, da možemo eto, da implementiramo u našu zemlju? U suštini, kroz neko teoretičko samo razmatranje, ali u suštini na kraju se sve svodi na financije. Treba obezbediti jedan element koji će omogućiti ljudima i profesionalno da se usavršavaju, a sa druge strane i da dobijaju važna vojna zvanja i da upravo za to vreme provedeno u služenju aktivnog vojnog roka dobiju nešto od države, bar neke prednosti i benefite. I ja mislim da može da se pronađe zaista nekoliko modela kao, na primjer, u Francuskoj ili u Švajcarskoj, koji će omogućiti građanima Republike Srbije da oduže taj važan dug prema Republici Srbiji i sa druge strane, naravno, da i sami dobiju nešto od toga. Tako da, veoma je ozbiljno i kompleksno pitanje koje treba da reši niz stvari, ali mislim da idemo ka tome, tom važnom elementu još jednog, ajde kažemo, jačanja nezavisnosti naše države i povratka naše države kao jednog suverenog organa, a to jeste da ojačamo svoju vojnu silu upravo kroz to što ćemo uvesti i vojni rok. Da, i možda bi uvođenjem vojnog roka mladi imali gde da kvalitetno potroše svoj višak svoje energije i naučili se i poštovanje i da se usmere ka nekim pravim... Pa za brojne ljude jeste vojska donela ogroman benefit u njihovom daljem životnom putu, pogotovo onim, ajde kažemo, porodicama koje nisu najsrećnije, nisu mogle da daju puno obrazovanje i vaspitanje svoje deci. To je vojska mogla da posluži kao jedan suplement. Ja se nadam da će upravo nastaviti kroz, ajde kažemo, to je taj jedan element i obrazovanja i vaspitanja na unapređenju samih ličnosti koje će odlaziti u vojsku. Da, i onda da će manje biti huligana koji su danas u tužilaštvu. Apropo onog nemilog događaja koji se desio za vikend, to je divljanje u subotu uveče i hapšenje oko 130 osoba, mahom zvezdaša, njih 10 ostaje iza rešetaka, kažu kolege iz Večernjih novosti. 7 osoba je teže povređeno u tom sukobu. Zaista ružne scene koje su se dogodile u Beogradu, ali moramo reći da nije ono nešto što je izolovano i vezano samo za Srbiju ili za našu prestonicu. Ako pogledate proslave šampionskih titula u mnogo razvijenim društvima, da kažemo Amerika ili Kanada, ili ako odemo do Velike Britanije, vidjet ćemo još gore situacije koje se dešavaju, pogotovo ako vi ste pratili sport, pa pogledate kad neko ostaje i Stanley Cup ili što sve to može da se pretvori. Jednostavno, taj jedan faktor organizovanja velikih takvih proslova je uvek više nego prisutan. Niko od tih ljudi nije razmišljao prevashodno o Crvenoj zvezdi, jer jednostavno, kao što znamo, napravili su veliku štetu imidžu javnom klubu, naneli su, ajde kažem, i stvarno strašno da imamo ovakav broj povređenih i nadam se da prevashodno tim mladim ljudima i taj višak energije koje imaju prevashodno treba usmeriti na nešto kvalitetnije. Da, meni je prosto nevjerojatno da u ovom vremenu
gde naš narod i u pojedinim delovima Balkana jeste suočen sa činjenicom da živi u getoima i zaista živi u više nego lošim uslovima, mi dozvoljavamo sebi ovakve izlive nepotrebne rušilačke energije unutar naše prestonice i to stvarno postavlja prvo pitanje ko organizuje te grupe i za čije se korist sve to zaista radi. Ovo nije na opštu korist, niti na korist Crvene zvezde, niti njenih navijača i zaista je krajnje vreme da se ljudi opamete i prisete jedne od najveće svetosti koje postoji u životu, to je svetost života. Znači, samog ljudskog rođenja, jer jednostavno jednim ti nepromišljenim bacanjem flaše ili kamenja mogu je neko još ozbiljnije da strada ili najbolje da pogine i šta bi se dobilo sa time. A jednostavno, ubeđen sam, kada i ti ljudi budu osuđeni, kad budu prošli kres u ovoj, kada saberu sve na kraju, shvatit će da to nije vredilo toga, ali apsolutno ni malo. Da. Nadamo se da se ovakvi događaji neće ponavljati. Pa treba da bude opomena u suštini kroz te navijačke obračune. Nažalost, sad imamo već i veliki broj poginulih. I jednostavno, možda i ispovesti tih porodica koje su izgubili svoje voljene bi malo bilo opomena i otrežnjavajuće misli svim tim mladim ljudima koji misle da kroz nasilje prema svojim komšijama, prema svojim drugarima iz škole ili kolegama s posla ništa se ne dobija. Jer u suštini mi nemamo takvu jednu polarizaciju u našu društvu gde bismo na osnovu nekog geografskog, političkog, momenta mogli da izvršimo polarizaciju navijačkih grupa. Sve i oni dolaze iz jedne slične socijalne baze i zbog čega jeste, ovakav vid nasilja apsolutno besmislen, kao što i svako nasilje jeste besmisleno i nikako ne čini dobro našoj državi. Da, nadam se da toga neće više biti, bar u ovoj, Jasno, jasno. Neka ovaj događaj bude opomena svima. U ovakvom obliku. Bude opomena svima. Da, neka tako završimo, da. Da, evo imamo vremena još i za jednu lokalnu temu, ali zapravo mnogo većeg značaja nego što je to samo za naš Novi Sad. Otvoren i rekonstruisan i rečni putnički terminal, to je i naslov u dnevniku. Novi pristan dočekuje brodove i turiste. Simbolično je otvoren tako što je uplovio brod Albatros. Mi smo propratili taj događaj, evo i kolege iz dnevnika. Terminal je opremljen na mnogobrojnim sadržajima i neophodnom opremom za prihvat različitih plovila. Obnovila je kompanija Deep World Novi Sad, u čijem je luka Novi Sad vlasništvu uložene 500.000 evra, a brod Tegljač Albatros je deo flote te kompanije koja je 2019. i kupila luku Novi Sad. I evo šta je ovom prilikom izjavio gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Velika je stvar za celu Srbiju. Odluka Deep World da investira ovde, a ta kompanija će u Novom Sadu uložiti 35 miliona evra kako bi poboljšali kapacitet luke da bi se više robe izvozilo i vozilo preko našeg grada. To su sve odlične vesti. I nekako mi se čini kao da smo se jednostavno zamorili od svih velikih investicija. I nekako nam tako sa ovom prođe. Jedna firma, Deep World, je uložila pola miliona evra za rešenje pristava na prelepoj našoj Dunavskoj obali. Što najbolje govori da evo ja sad kao jedan istoričar grada možemo reći da verovatno živimo u najvećem investicionom ciklusu u istoriji našeg grada. Ako pogledamo baš u istoriji, bez problema u istoriji, ako pogledamo koliko jeste uloženo u dolazak brojnih, važnih industrija u naš grad, pokretanje brojnih radnih mesta i samim ta činjenica koju ste nam spomenuli da će neko uložiti 35 miliona evra za napređenje naše luke, to znači da će iz Novog Sada odlaziti još više robe i to su više nego dobri ekonomski signali budućim investitorima da treba da dođu u Novi Sad. Ono što je nama najvažnije da u sledećih pola veka sigurno imamo jedan održivi ekonomski razvoj našeg grada i to jeste više nego dobra vest. Često moji sugrađani znaju da kažu koliko se grad brzo menja i kako to sve jeste strašno, a ja njima odgovorim jednim kontraargumentom da odu u obližnje gradove koji su, nažalost, prošli kroz taj proces depopulacije i gubitka industrije. Kako to izgleda kad idete u glavnom ulicom nekog grada gde vidite da su lokali zatvoreni, da su čak i kuće srušene u njima, a onda kada dođemo u Novi Sad i vidimo taj život koji buja na sve strane i vidimo nove fabrike koje stižu, to najbolje govori koliko imamo sreće da će se naš grad, Srpska Tina, i dalje razvijati u jednom zaista više nego lepom smeru. Da, naš grad je impresionirao i Tomislava Momirovića, ministra građevinarstva, saobraćaja, infrastrukture. On je rekao da prvi put posmatra Novi Sad sa reke i da je impresionirana sa reke, se tako najbolje vidi šta je urađeno i koliko se grad menja, a kaže kada dovedemo još brzu prugu od Beograda, izgradimo most, to zaista neće više biti isti grad. To će se sve za uvek promeniti. Podsjetiću naše gledalce da 65%
bruto društvenog proizvoda Srbije se pravi upravo na toj liniji Beograd-Novi Sad. I kada dođe do izgradnja te pruge i još većeg, bržeg prevoza i ljudi i dobara, jasno da ćemo dobiti jedan konglomerat gradova koji će postati ekonomsko srce ove Srbije, što naravno će dovesti do nezamislivog napretka i izmene našeg grada. I ja verujem da ljudi koji nisu bili u Novom Sadu od 2012. godine, kada bi ga došli, da bi bili više nego iznenađeni, kada bi videli sve te obnovljene fasade, izgrađene nove ustanove kulture, poboljšana putna infrastruktura, pa da ne pričamo o novim fabrikama, da bi se stvarno zapitali gde smo to bili, šta smo propustili, zbog čega uvek stoji svakako poziv za one ljude koji su napustili Novi Sad u tom teškom tranzicionom periodu koji je našao posle 2000. godine, da je sada vreme da se vrate, da uhvate ovaj ekonomski talas i da pokušaju da svoju budućnost obezbede u svom rodnom gradu. Da, i za kraj, kada spominjete ekonomski talas, jedna ekonomska tema. Umesto strelaca, softver se bori sa oblacima, automatizacija radarskih stanica prema podacima centra Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije povećala brzinu i preciznost odbrane poljoprivrednih kultura od vremena svih neprilika. Ovo će znatno značiti svemu, pogotovo letnim periodu. Pa vidi se da se ulaže gotovo sve sfere. Pa podsjetimo, ajde kad smo i ovde, pa reći, pa pogledati prelepu zgradu RTV-a, kao što znamo, u NATO bombardovanju 1999. je bila urušena. Evo vidimo da je sad na starom mestu ponovo nastao taj velelepni objekat. Sad vidimo ovo ulaganje i hidrometeorološku stanicu i odbranu protiv grada. To jesu sve te dobre vesti koje pokazuju da su državne financije zdrave i dobre i da oni izveštaji MMF-a jesu validni i da Srbija jeste u jednom periodu velikog ekonomskog napretka. Podsjetit ću vas i na ovu činjenicu da naspram 2012. godine naš bruto društveni proizvod gotovo dupliran. To su sve, ajde kažemo, neverovatne stvari koje se dešavaju i jednostavno to je ovaj moment koji omogućava Srbiji da je u ovako teškoj situaciji, a to jeste izazvana ovaj epidemijom COVID-19, da možemo da nastavimo dalje i da napredujemo. Kad se spomenuli, da, ajde, možemo. Da, evo. Pa ne, samo da se nadovežem na epidemiju COVID-19. Mnogo smo pričali o tome u našoj jutri programi, vi kad ste bili gost. Evo sada koliko vidimo, brojke su na zadovoljavajućem nivou, bar kada je broj zaraženih, a može još bolje kada je broj vakcinisan. Po mene raduje da su naši sugrađani ozbiljno shvatili pozive gradskih vlasti da se vakcinišu i da imamo zaista dobre rezultate po tom pitanju, da su pale, ajde kažemo, brojke. Raduje me posebno što ne moramo da nosimo masku više u vašoj cenjenoj emisiji i nadam se da će prevashodno mladi na kojima jeste najveći teret daljeg izazova shvatiti to da ako želimo mature, ako želimo koncert, ako želimo odlaske na utakmice, naravno bez ovakvih huligana, i ako želimo dalji napredak i, ajde kažemo, lepo provođenje mladosti, da treba da urade jednu zaista malu stvar, da iskoriste ono što gotovo niko nema u Evropi, da odaberu vakcinu, da se apsolutno besplatno vakcinišu i da nastavimo dalje. Znači, to je još jedan apel, molba, ponizna molba prevashodno našim mlađim gledalcima da iskoriste tu šansu da se vakcinišu, jer ja stvarno kažem i često pomislim, zamislite četvrtu godinu gimnazije da ste proveli pod ovakvom situacijom, ili da prva godina fakulteta, kad se ne može ni otići u školu, niti videti svoj razred, to je zaista jeste sve žalosno, a blizu smo toga da to pređemo i da se vratimo ka nečemu što možemo nazvati normalnom životom. Znači, vrlo jednostavno rešenje. Vrlo jednostavno rešenje i eto, nadumak nam je ruke, znači samo treba malo volje. Gospodine Đurđeva, eto, vi ste istoričar, pa da se osvrnemo i na današnji dan Ćirila i Metodije, a evo, kako kaže naslov, vrlo je zanimljiv tekst u današnjoj Politici na strani 9. Ćirilica potvrđuje srpsku baštinu kao našu. Aktivno koristimo od 1000 do 1500 turskih reči, ali od turcizama veći problem vulgarizacija leksičkog fonda izazvana banalizacijom jezičke kulture. Danas anglicizmi preovladavaju, a uticaj engleskog na srpski jezik u ovo doba je dramatičniji nego što je nekada bio uticaj turskog jezika. U suštini upravo masovne medije. Mislim da je to problem svih ostalih jezika, ne samo srpskog. Svih, znači čitav svet jeste izložen, ajde kažemo, tom vulgarnom engleskom jeziku gde se zaista koriste najrazličitije skraćene i fraze u pokušaju uproštavanja komunikacije prevashodno prema mlađim, budući da imam tu, ajde kažemo, veliku blagodat da sam postao i roditelj, pa gledam ove te mlađe generacije gde zaista koriste neverovatne reči i ja stvarno im kažem, po Bogu, pored ovakvog našeg lepog i komplikovanog jezika i bogatog... Na koje reči se iznenadite? Pa upravo na te skraćenice. Upravo na te skraćenice, pa po Bogu, može to sve mnogo lepše da se kaže. Međutim, vidimo da jednostavno upravo te nove platforme preko kojih oni faktički ostvaruju prijateljstva, to su te najrazličitije aplikacije, oni koriste i sve ostalo, tačno, jednostavno
diktiraju te trendove koji uproštavaju naš jezik, a zbog čega svi kao društvo moramo da se borimo da upravo jedan relik gotovo prošlosti za njih, a to jeste knjiga, da im bude što dostupnije, da mogu što više da čitaju i da naravno nauče da komuniciraju i razgovaraju sa ovim prelepim i zahtevnim srpskim jezikom. Šta bi rekli Ćirilo i Metodije danas kada bi videli? Pa Metodije jeste bitan za nas, to ja volim uvijek da napomenem, on je bio prvi panonski i slovenski episkop. I to jeste bitno za nas koji živimo severno od Save i Dunava, da on jeste taj čovjek koji je utemelio hrišćanstvo kod Slovena na ovom prostoru i da upravo on jeste deo jedne šire slovenske, ajde kažemo, kulturne baštine i da su oni napravili zaista jednu veliku kulturnu revoluciju da u vremenu kada Istočno Rimsko carstvo faktički moralo da položi oružje pred brojnim slovenskim narodima koji su se našli na njihovoj granici, da su oni uspeli da tu uzvišenu vizantijsku kulturu, odnosno najvažnije hrišćanstvo, daju tim brojnim slovenskim narodima i tako faktički ustroje dali njihov i politički, i ekonomski, i kulturni razvoj. Tako da oni jesu pravi revolucionari svog doba, kao što kaže Sveto Evanđelje, da su stavili novo vino u stare mehove i tako obezbedili i ustrojili dali razvojni put. Tako da evo i dan danas, evo, radujem me kad vidim na dnevnik piše Ćirilicom i ova politika koju držite u rukama, što ne možemo reći za ostale. Evo, tako. Pa evo i večernje novosti. I mislim da je to, ali da treba negovati našu kulturnu baštinu. I opet apel svim ljudima, nek se samo prošetaju centrum Novog Sada i nek pogledaju samo koliki broj lokala uopšte piše na Ćirilicom i koliko se Ćirilica nalazi u ogromnoj defanzivi, da moramo sačuvati to naše kulturno nasleđe. Kažu da je do 1945. godine skoro celokupna srpska književnost bila objavljivana na Ćirilici i tada se pa to je taj bolan ustupak koji je nastao u pokušaju izgradnje jugoslovenske nacije i jedne složenije i sretnije jugoslovenske, ajde da kažemo, budućnosti. Međutim, to se sve, nažalost, raspršilo od 1990. i 1991. godine i sad je vreme da te sve bolne ustupke koje smo uradili pokušamo da zaustavimo i da se vratimo sebi i da čuvamo svoju kulturnu baštinu. Gospodine Đorđe, hvala vam na gostovanju. Mi bi dalje razgovarali na te teme. Naravno, istorijske teme su i tekako opširne i možemo da razgovaramo iz više uglova, ali naš državni reporter Dražen Radulov trenutno je u Baletskoj školi i tamo je upis. I da ne bi slučajno potpod uticaj njihov da nam se možda upiše tamo u Baletsku školu i da počne da uči neke osnovne korake, mi moramo da ga uključimo, da vidimo neke informacije i da čujemo. Da ostanemo bez takvog reportera. Da ostanemo bez takvog, nema smisla. Hvala puno. Hvala gospodine Đurđe što ste bili s nama.